A, usta mene čeka, čoveče, vidi ti ono, vidi ti ovo, što se ovdje dešava? E, da ste li dobrodošli u Minecraft, svoj je Jolle Full i ljudi, danas radimo neki ogroman parkour. Danas će biti okej, danas da nisam toliki noob, ali, imamo da ga rešimo. Ljudi, ne zaborite, ostavite like, komentar, subscribe i udarite to zvonce, jer koga udarje, neči, fun. Ikada. Pa da počnemo! Bow! Okej, krećemo od skroz dole. Make sure your render distance je 16+, a moje je koliko? 24. O da, or you will meet some bugs. Okej, cepaj! Znači, bit će bugova ako nemaš dobro komp. Znači, samo ljudi koji imaju dobro komp mogu da igraju ovu mapu. Okej, ovo nije, ovo sad nije tako teško, ovo su lily pads. Vratno, ja mogu i da plivam ovo. Ili čekaj, ako ja stanem u vodu, će me vrati nazad. To nemam pojma, ali, bitno je da sam ja uspeo ovo da gada. Okej, idemo, opa! Opa, ma da bro, nema, ništa lakše, samo gdje sad treba da idem. A dugme! Aha! Ne, fail! Za malo, okej, barem znaš što treba da radim. Do sad nisam znao, sad znam. Kako sam vidio ovo dugme, nemam pojma, ali. Lagano, aha, tek smo počeli, već imao velike neke fore, već pokušao da me obori. I obori me, ali, ne predajem se ja tako lako, tek smo počeli. Ali, ajde bre čoveče, nije ovo toliko teško, samo sam ja noob za ovaj deo. Hopa, kako nisam uspjelo, to je trebalo da bude super skok. Jer sam taman na ivici skočio, eto, ivici, samo ivice. A gdje su marice, ne znam. Ne volimo marice. Uuu, lopatica. Hoću lopatu. Dajte mi lopatu. E, a gdje mogu... E, mogu ovdje se popne, vjerovatno. Ne, a čekaj, mogu odavde. Jep. Idemo gore. Penci na novo drvo. Bum, to je to. Okej, ja sam genije. E, sad, gdje ćemo sad? Medvin odavde? Šta? Šta se ovdje dešava? Okej, vjerovatno te medvine nisu bili... Pre tu, možda, ne znam šta se dešava sa ovom mapom, brate, i počinje novo da me nervira, opa, ali, ovaj deo sad ide lagano, sve ovo sad ide lagano, samo onaj deo je bio super težak, ali, borimo se mi se borimo, do kraja, opa, možda će čak i trebati sedje tamo, ali, ćemo odavde, ja ne idem ni... Čekaj, mogu ja da otvorim ovo... Jep, boko, idem dole! Redstone! Why are you here? Aaaa, Herobrine! Checkpoint! Bilo sam Herobrine, ljudi! Okej, to je bilo cool, hoću vidjeti Herobrine ponovo! Aaaa, gdje sad? Gdje sad? Aha! Aha! Vamo! A moje noge! Čekaj! Problem je što, vrate, ovo je toliko zbunjujuće mapa da ti nemaš pojma ni gdje ideš, ni šta radiš, ni kako si, ni kako su tvoji pri... Aaaa! Što? Što je failed out of world? Alo bre! Što sam ispao iz sveta bre? Šta laže bre ova igra bre? Što ne smijem da stanem na ono, what? Čekaj, šta? Znaš što si istimo sad za ove skokove i sve full? Ja se potrudio maksimalno da uspijem ovo i ona me kaže ne! Gdje? Ne želim da padnem, ogromna je visina, ne želim da padnem, okej. Pep. Pa šta? Aaaa, ne smijem da pipnem blokove, okej. I skliznem, naravno! Naravno, jer kako da imaš osjećaj za jedan piksel koji je dalje od života? Ali, nedostajem još uvijek se borim jako, kao Janko, ne, zašto ono, okej, skači, opa, tu, please, ne, upao se, dobre, to, please, checkpoint, negdje, ne, se, evo, zašto, ne uskočimo odavde, nemoj zadeš, please, dobro, iskok, dobre, checkpoint, aleluja, okej, sad smo u nekoj, ne znam, au, šta, čekaj, šta, moram da idem preko lijana, ali to će mi kažeš, brate moj, druže, alo bre, druže moj, da moram da idem preko lijana, lijane, možete mi lijane, ne, please, nemoj dati da padem lijane, ne, lijane, aaa, ne, dobre,
To šta ja se treba da radim? Da... Lijane! Lijane! Ne su... Opa. Opa, Lijane. Ja samo ne su pipiram vodu, ne su pipiram pod. Ne znam više. Ne znam šta je više. Pod lava, nije pod lava. Brate. A brate, bam tu. Pa bam, alo bre. Alo bre. Ono, liksa, kako on voli ovaj parkour koji je bukvalno jedan piksel. Jedan piksel parkour, nek se ovako tako zove mapa. Jedan piksel parkour, ne. Ne, ovo totalno nije... Šta, ne smijem pipnem ovo. A tako? A to? Da ne smijem... Ne, zašto radimo ovo sve? Zašto, čemu ovo svemu? Čekaj, tu. Kje? Sad neki laverint. Sada mi... Ok, ne vidim ništa, ne vidim ništa, ako ja ne vidim ništa, vi tek ne vidite ništa. A, propadam? Zašto propadam? Ok, barem sam znao šta tačno treba da radim, znači, najlaganije treba se popnem odže. Odžavđe, mhm, i ona tu. I on neko odavde do... Vamo! Fail. Evo da failam još 500 puta, što je težak skok. Znate, to je u stvari mnogo težak skok, ali ja sam mnogo velik noob. Ali ja u stvari ne moram da se cimam toliko, mogu... Oma ja mislim odavde... I to, jep. Jep, jep, da treba se samo izdavati da urim sve i to je to. Kao što radim sad ovo. Ali, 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 nema što svaki put da se odradi. Lily pad ima ovde. To znači da ja mogu skočiti odavde do ovde. Aha. Okej. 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 Ponovo je piksel! Beži! I šta ja sad treba da nagađam koji... Gde treba se ide, šta? Ha? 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 Koji je jedini koji nema crveno? Ovo je ovde. Pa ne. Wiiiuuu! Fail! Pisa znam šta ima se desi! Šta? Šta? A čekaj, svaki mi lancer ili? Ne. Ne, samo taj jedan. Ili baš svaki. Nope. Nope. A, znači crveno ubija. Aaaa, okej, znači ja moram iz daleta. Ajde. Odavde do vamo! Aha. Aha, i crveno ubija. Sad znamo, sad znamo. Čest! Neeeee! Propo sam! Checkpoint. O sam propo. Plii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 
Šta sad? A, nestaje! A, okej, lol! Lol, šta se sad ide? Oj, cool! Ovo je baš cool, ajde, ne stani više. Ne stani... Šta neće? A, hoće. Ide previše spor. Previše spor Minecraft za mene. To je pro... Ajde, bre, više ide dole. Ovo čoče, koliko to lava ima. I čekaj, moj checkpoint je skroz gore sad, šta? Hopa. I ja glavu udaram, naravno. Sad je sve okej. Ali daj ću glavu i ovde! Šta? Pa smog da udaramo glavu, nije to fair. Ne, nije to malo... Preteško! Gore! Gore! Majko moja, gore! Gore! Bolej! Bolej! Checkpoint neki, bilo gdje, bilo šta! Umrem! Checkpoint! Bilo šta! Checkpoint! Ne, znaš... Svoj, ja igram na peaceful, da. Tako da kako god, ono preživjet ću. Šta dešao sad? Zašto ponovo ništa ne vidim? Se nešto promijenilo? Ja samo mogu da idem ka gore. Verujem da se nešto promijenilo sad ako se popnem gore. Lik je umro 9000 puta, 9500 puta. Jeeeej! Jeeeej! Ja sam samo 16. Jeeeej! Ja promijenio... Aaaa! Teleportovan sam! Okej, to je cool. To je bilo stvarno cool. I sad se ovo je da promenilo, i sad mogu se popnem i da nastavim. E, to je cool. E, ja volim ovakve stvari. Kliknem. Cover me with diamond? Šta? Mislim gdje imate... A, imam pantalone! Dobio sam pantalone. Nisu fair fare. Nisu ništa, ali sam dobio pantalone. Dobio sam pantalone. I to je najbitnije. Bitnije! Oh, lama može to se skočiti, nisam znao. Čekaj. Dume. O, teleportam gore i sad je mnogo lakše, iskreno. Čim imate jedan taj teleport, mnogo lakše. Ček sad, mogu ja s ovoga na ovo? Ne mogu. Pokušao sam, mislim da mogu, ali ne može. Ču odavde na ovo. A kako onda sad? Ja mogu da idem... A može na to? Hoki, hopopopopop, to je to, bre. To je to, ne znam kako sam prošao, ali sam prošao, to je najbitnije. Ajde, moramo još par nivoa da uspemo, jer ovo je toliko teško kako ja vidim. Ovo je parkour koje je toliko teško!
kažem, jedan pixel parkour, najgori parkour koji postoji jeste jedan pixel parkour. Nemojte nikada da ga radite, zato što vas troluje i zeza do kraja našeg sveta. Please! Dobro je, dobro je. Ok, gde sad? Neke merdivne nešto. Ok, imam, mogu padnem ođe. You don't feel very good, it's hot, znam, kao to pika. Opa, pa, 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 pa! Pa, znao sam, ali sam, bar, kako imam check, imam checkpoint ovdje, šta? It's too hot, super hot, super, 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 super hot. Skoči ovdje, hopa! Imam, jao, spustio mi helte, imam njeno srce! Ne, je srce, parkour! Šta se ovdje dešava? Ok, ovo je fair, niko mi nije rekao će biti njeno srce parkour ovdje. A, mora me lancira. Lanciraj! Sve super, sve super. Ja moram sad se popnem uz ovo, a? Hopa. Ne, ne smijem. Ja sam umro. Ali sam preživio. A sam umro! A sam preživio. Šta se desilo, ne znam, ali sam preživio. I umro. U isto vreme! Respavre me! Što pre? Živ sam. Ne znam šta se dešava više, ali samo znam da nema više kiše, ej. Nema više kiše, ej. Brate, zašto ne uskočimo zadu na vam? Sam ja toki noob. Sam ja toki noobs. Toki noobs! Dobre. Dobre. Ja, vi vidite ovo, ja jedva vidim ovo. Ja jedva vidim, aaaa, ne! I pustio me dole! Spustio me dole, krenem ovo verem. Opa! A zašto me ubije? Čim stane na ovo, ja moram čekati respawn i tek sad mogu da nastavim. To je neki bug. To je neki ogromna bugčina kako ja vidim. To ne bi trebalo se dešava uopšti, ali se desilo. Okej, okej, hopa! Hopa, hopa! Please, uspij. Uspij! To! To! Okej. Glava udara. Pa... Njen, imam ipo. Znači imam blok ipo. Hopa! Što je blok ipo? Hopa! Merdivine. Merdivine! NEEE!